I veliki pozdrav svima, danas je ponovo sa vama Pavi i danas pričamo o igraču koji je povređen. Još jedna povreda u NBA ligi, još jedna povreda bitnog igrača u ekipi Boston Celticsa. Znate o kome je reč, Kyrie Irving. Snimali smo klip o Gordonu Haywardu, snimamo sad i o Kyrie Irvingu. Zaista je bitan za ovu franšizu. Njegovo prisustvo mnogo donosi ovoj ekipi, mnogo sigurnosti, mnogo poena u rukama. Na kraju krajeva, on je jedan od onih all-starova ove ekipe, tako da stvarno veliki gubitak za njih. I nažalost sad se postavlja pitanje koliko će zapravo Boston Celticsi moći da urade ove sezone u play-offu. Uspeli su da obezbede play-off, uspeli su da obezbede neko play-off mesto, što je odlično za njih, ali da li će oni moći da pariraju trenutno jako ljutim protivnicima, Toronto Raptorsima, koje se vi škartiraju, koje svi sklanjaju po strani i govore da su ono precenjeni, da imaju mnogo sreće što se nalaze tu gde se nalaze, da nisu playoff ekipa. Da li mogu da pariraju mladim i opet dosta naloženim 76ersima, da li mogu da pariraju kralju LeBronu Jamesu, Cleveland Cavaliersima? Veliko je pitanje da li tu može nešto da se uradi. Naravno, to je već neka druga, treća runda play-offa, ali u prvoj rundi trebaju da dobiju neku malo slabiju ekipu. Ja mislim da će proći prvu rundu i da to zaista nije pitanje, ali posle toga Gordon Hayward se sigurno neće vratiti ove sezone, Kyrie Irving takođe, i pitanje je šta zapravo oni mogu da urade sa ovom ekipom trenutno. Tu se stvara prostor za neke mlade igrače, za neke igrače koji nisu imali prostor dok su tu bili, odnosno ne bi imali prostor dok je, da je tu bio Gordon Hayward, nisu imali prostor dok je tu bio Kyrie Irving, recimo Terry Rozier, Jason Tatum, Jaylen Brown čak možda dobije veću ulogu u svemu ovome, i neki drugi momci koji imaju vremena i sad je vreme zapravo da se pokažu i da dokažu šta zapravo znaju. Vidjet ćemo kako će ovo izgledati. Uglavnom, Terry Rozier je imao poprilično dobre partije u posljednje vreme. Tatum je jako dobar cele sezone. Jaylen Brown je imao onu povredu neku sitnu, ništa strašno. Uglavnom, vraća se na teren i bit će sigurno jako bitan i jako dobar. Pre svega je defanzivno, onda i u napadu. Ali jednostavno, kada izgubite igrača kakav je Kyrie Irving, čovjek koji je jedan od najboljih napadača ove NBA lige, pa verovatno jedan od najboljih napadača današnjice uopšte, neko koga ne možete zaustaviti kada krene da dribla, kada krene sa loptom na koš, prosto ne možete ga zaustaviti, a onda i kada krene na polaganje, pa ne znam šta trebate uraditi da biste ga naterali da on promaši. Kada izgubite jednog Gordona Haywarda koji je poprilično siguran u šutu, koji je poprilično dobar timski igrač i igrač koji je realno poprilično pouzdan i ima naravno veoma dobro razumevanje sa Bradom Stevensom, trenerom, naravno, i ne treba spominjem koliko je uopšte, pored svega toga, svih tih gubitaka, verujem u ovu ekipu Boston Celticsa, zato što i pored tih igrača koji su imali u rosteru, bez obzira što je Kyrie Irving tako velika zvezda, on se podredio ekipi, i kada imate trenera koji uspe da napravi od jednog all-stara timskog igrača, to je zaista velika stvar. I onda i sa tim odsustvom nekih bitnih igrača, ta ekipa može nešto da uradi. Nažalost, moram biti i ostati realan, da moje mišljenje jeste da oni ne mogu da idu dalje od prve runde play-offa u ovom trenutku, bez Irvinga i Haywarda, ali da li će se to i obistiniti, vidjet ćemo. Ja zaista navijam za njih da oni idu dalje. Jednostavno, u ovom trenutku ne mislim da mogu da idu dalje. To je moje mišljenje, nažalost, kažem, zaista baš gotivim ovu ekipu Celticsa, pogotovo zbog trenera, pogotovo zbog te neke priče koju oni forsiraju, timske igre i svega ostalog, ali svakako vidjet ćemo šta će to biti. Da ne dužim više, ostavite dole svoje mišljenje u sekciji za komentare, ne zaboravite, lupite like, share i subscribe, pa do narednog puta, pozdrav vas, Pavi! Goodbye!